Igrali smo danas utakmicu protiv snažnijeg, fizički spremnijeg protivnika. Šta je nama nedostajalo? One tehničko-taktičke zadatke i što radimo na treningu. Udarac po lopti, unutrašnji deo stopala, treba da znamo kada momenat prijema predaje, malo smo kasnili i počeli smo bojažljivu utakmicu. U drugom poluvremenu je bilo bolje. Mora da se borimo do kraja. Nije mi važan rezultat, važno je kako ćemo da igramo i kako ćemo da uđemo u igru i kako ćemo da prihvatimo poraz. Iz ovog poraza moramo da shvatimo iz poraza, ako ne naučimo da gubimo, nema da naučimo ni da pobeđujemo. Čestitam još jednom na borbenosti, idemo dalje, sledeća utakmica Vlasotince, sledeći trening je sutra u 8:30. Ajmo. Ajde, skupite se. Ajde, ajde, to mi radimo, ajmo. Može Ognjen, ajmo. Ko je najbolji? Radiši!